dobrodošao. Ponedeljkom provuci karticu za 5% bonusa. Utrkom te časti kazino, duplo je uvek bolje, jer vratit će ti kije puta dva. Sredom se ne pada, ne brini, vraćamo ti ulog. A četvrtak je rezervisan za 20% cashback na expense slotovima. Petkom dajem svima 1500 dinara plus 200 spinova. Registruj se. Za produženo zadovoljstvo subotom imaš duplu isplatu. Nedelja je za maratonce. Zavrti spinove i pobedi. Priključi se novogodišnjem karnevalu Meridian.